Danas i sutra se družimo u okviru regionalnih ili okružnih stručnih susreta medicinskih sestara vaspitača, akreditovanih od Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja, kao oblik obaveznog vida stručnog usavršavanja, vrednuje se sa 2 boda za sledeće ciljne grupe. Verovatno ste to videli u agendi za medicinske sestre vaspitače, vaspitače, stručne saradnike, ujedno kroz stručne saradnike se akreditovan, odobren i za direktore koji su negde ili stručni saradnici ili vaspitači. Ono što nam je jako važno danas, zahvaljujući raspoloženju i organizaciji i gospođi Milki Solić, koja je, mi smo dogovorili ovaj stručni skup za region predškolske ustanove Pirot i okolnih predškolskih ustanova i koliko sam razumela, imat ćemo sutra priliku da dobijemo i koleginice, da nam se priključe koleginice iz Vranja. Takođe, ono što je danas jako važno, da ćemo imati prilike da ono kako je agenda usvojena i napisana, čujemo šta je to aktuelno, što se radi u našem sektoru, odnosno u našoj radnoj grupi za predškolsko vaspitanje i obrazovanje, šta je to što nam nudi i šta ćemo imati benefita od Svetske banke i šta će nama dr. Rudić kao saradnik koji odlično poznaje problematiku predškolskog vaspitanja i obrazovanja i tu ima puno spornih stvari, mnogo toga čega se bojimo, on pokušava na neki drugi način da nas sensitiviše i da mi ne budemo tako uplašeni kada dolazimo u susret sa decom koja imaju određene hronične nezarazne bolesti, u pitanju najčešće neki elementi autizma. Posebno mi je drago da je tu sa nama i naša koleginica Ljiljana Dragutinović. Ona je predstavnik u Nacionalnom prosvetnom savetu, predstavnik ispred Saveza udruženja vaspitača Srbije, ujedno predstavlja medicinske sestre i vaspitače, zastupa naše ideje i bori se kao lavica i to je neko koja će danas govoriti malo o novom pravilniku o standardima kompetencija za stručne radnike, odnosno vaspitače u predškolskim ustanovama Srbije.